konkretno poslovnog oblačenja, oversize sa koji u svim nijansama od pastelne do tamnih, u jarkim bojama su uvek u trendu i treba se poigrati sa svim stilovima i dati sebi mogućnost da zasijete u pravom svetlu. Novi Huawei Mate 40 Pro, pre svega bih izdvojio, ajde da kažemo, tri neke karakteristike koje su meni najzanimljivije, a to su fenomenalna kamera i optički zoom koji je neverovatan i može da približi najudaljenije stvari u slici. Onda, pored toga bih izdvojio gestikulaciju na koju može da radi, bez dodirivanja možemo da, ne znam, snimimo selfie, da se javimo na telefon, da vidimo poruku i tako dalje. I pouzdanost u smislu da ni u jednom trenutku kada mi bude zafalio i kada treba hitno da se odgovori na neki mail ili da se pogleda nešto, znam da će uvek biti tu i da mi pomogne da pogledam sve što mi treba i da reagujem na vreme. Za selfie generalno, što sada, što inače, mislim da je najbolje da se koristi dobro svetlo, znači dobri uslovi, što bi rekli. Što se tiče mobilnih telefona kao aparata, mislim da je dobro da imaju dobar procesor, znači da imaju dobru kameru, da dobro obrađuju fotografije u lošim uslovima. Drago mi je što poslovna odevanja imaju danas fashion crtu i što odela izgledaju cool. Obožavam kada telefoni imaju dobre kamere, pa mogu da slikam i pre nego što kupim.